Da li je protekle noći bilo puno posla zaposlene u službi hitne pomoći? To će nam reći u redovnom izveštaju doktorka Nada Macura. Dobro jutro, nastavljamo jutarnji program. Pre nekoliko minuta Slanovi Hora Madlenijanu bili naši gosti ovoga jutra. Uživajte u ostatku dana, naravno i u narednom vikendu. Irina i Milan od sutra sa vama. Prijatno.